U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braćo i sestre, skupi smo se još jednom u ovoj velikoj svetinji da uzdignemo Bogu molitve za spas duša naših i za spas roda našega. Veru pravoslavnu ne mora niko spasavati, jer je Bog glava crkvi. Današnje vreme i današnja nedelja govori o jednom davnom prošlom vremenu, jer ovo se zove nedelja pravoslavlja. A zašto se baš prva nedelja posta naziva pravoslavlja? Samo vam se kazuje da je pravoslavlje i onda na početku bilo pobednik, i zato i slavimo ovu prvu nedelju posta kad smo ušli u rat sa nečistim duhovima, jer Hristos je rekao najveće oružje protiv nečastivoga jeste post i molitva. I na početku u prvoj nedelji slavimo baš to, pobedu nad zlom i neprijateljima crkve, neprijateljima pravoslavlja, pobedu postom i molitvom dobijenu. I evo, kroz vekove je bilo mnogo neprijatelja, kao što ih ima i danas veri pravoslavnoj. A rečeno je da će na kraju vremena sesti na sveto mesto mrzost opušćenja. Nikada nije bilo da na svetom mestu je sedeo nečastivi, ali sada ušavši u mnoge koji sede na svetom mestu, sela je kroz njih mrzost opušćenja. Sećam se svog početka kao sveštenik i pitao sam jednog starog protu: oče, mnogi me pitaju, a ja baš nisam siguran u odgovor koji dajem, da li može đavo u oltar da uđe? A on se blago nasmeja, kaže: sinko, može. Kako? Ja začuđen upitam. Ulazi u oltar sa sveštenikom. Ako je sveštenik nečist, ako je sveštenik sa strašnim grešnim mislima i ulazi u oltar, pa ko je onda sa njim? Ali teško takvome, ako se ne pokaje, ne preumi i ne shvati kuda on to ulazi. Da ulazi u svetinju nad svetinjama, ulazi u oltar gde su mošti svetiteljske i u časnoj trapezi i onom platnu na kome se i obavlja žrtva kad se pretvara hleb u telo i vino u krv. To je plaštanica u malome, a mi ga nazivamo antimins. Sa njim se može služiti pod svakim drvetom ako imate antimis i metnete na neki sto. I puno važna je liturgija, jer u tom antiminsu ušivene su mošti nekog od svetitelja naših. Ali nisam hteo o tome da širim priču, nego naprotiv da vam pročitam prvo sebi pa onda vama pouku vladike svetog Nikolaja, a ona glasi: o skorom dolasku Gospoda, tako je naslovio sveti vladika ovu besedu. Evo ću doći uskoro,
kaže sveti Jovan Bogoslov u Otkrivenju. Kad kaže uskoro, pred Bogom je 1 minut kao 1000 godina, a 1000 godina kao 1 minut. I počinje vladika svoju pouku ovako. Reći će neverni i dušegubni, obećao je pred 2000 godina da će doći, pa još ne dolazi. Tako se podsmevaju oni koji će kukati u večnoj muci. A mi koji se spremamo za radost u njegovom carstvu, znamo da će on doći u sili i slavi kao što je i obećao. Mi znamo da je on već došao nebrojeno puta i pokazao se svojim vernima. Nije li on došao bio Jovanu, bogovicu, kome je i kazao ove reči: evo ću doći skoro. Jovan ga je gledao u sili i slavi i osjetio je ruku njegovu na sebi. Kad je se bio uplašio i pao pred njegovim nogama kao mrtav i metnu desnicu svoju na amen. Nije li on došao Savu kad je ovaj najpred disao mržnjom na hrišćane i kad je na putu za Damask pao na zemlju videći Gospoda i čuvši njegov glas: Savle, Savle, što me goniš? I opet nije li on došao u srce apostolu Pavlu kada ovaj priznaje: ne živim ja, nego Hristos živi u meni. I nije li on došao mnogobrojnim mučenicima i mučenicama za ime njegovo da ih ohrabri, isceli i pomiluje? Nije li se on javio Antoniju Velikom, Teodoru Stratilatu, svetom Haralampiju, svetoj Marini, svetom Silvestru i tolikim drugim? No šta govorimo? Nije li se on 3. dana vratio iz carstva smrti i došao apostolima? I nije li toliko i toliko puta došao crkvi u pomoć i kao iz mrtvih vaskrsavao je, kao god su neprijatelji njegovi likovali, misleći da su zauvek crkvu njegovu predali smrti? Nije li se on pokazao silom svojom u crkvi i u vreme Nerona, kao i u vreme Konstantina, u vreme Julijana kao i u vreme Justinijana, u vreme arapskog gnjeva kao i u vreme turskog i mongolskog gnjeva nad hrišćanima? O braćo moja, ne dajte se zavarati, on je došao bezbroj puta i dan danas dolazi. Svakoj duši kojoj može da pristupi od nečistoće. On dolazi, pa ipak mi ga svi čekamo da dođe posljednji put u sili i slavi svojoj. I znamo da je i taj njegov dolazak siguran. Gospode preblagi, prego što dođeš udostojnas poznati lice tvoje i stideti se lica svoga, grehom pomračenoga. Tebi slava i hvala, vavek, amin, završava sveti vladika. Zaista, draga braćo i sestre, i vi jeste čudo. Kad bi svako ponaosob sebe analizirao po ovakvom vremenu i bez ikakvih puteva, može se slobodno reći, dođošte ovde u ovaj sveti manastir da uzdignete Bogu molitve, da primete telo i krv njegovu. Verujem da niko od vas ne bi mogao da kaže zašto to čini. Mnoštvo je ostalo po gradovima i mestima i selima gde ste i gde živite, a vi dođoste ovamo. Kao i sam, tako i vi
svi ne razumemo mnogo zašto smo danas ovdje. Šta nas donese? Zbog čega smo iskoračali ove korake? A ja ću vam reći kraj. Ti vaši koraci i moji bit će nam svedoci na strašnome sudu. Da nismo birali vremena i časa kada ćemo u susret Gospodu,